samo, ja samo guram da vidim dokle si prijatelji, ti i Miki. Da me gledate u oči, da sedite sa mnom, a da me lažete. Ja to je vaša veličina. Dobro, moja znači, vidi, jednom se desi. Desi se jednom. Ko što se desi meni da padnem. Desi mi se da se napijem. To se desi. Kad se desi dva puta, ti onda padaš na dno društva. Ti si dno. Zašto ja padam? Ti si dno. Ti si žena. Ti kako god. Ja sam ispo jebač. Miki ispo jebač. Ti si ispala droljetina, raspala dno društva. Dno. Znači, ti si za mene od danas nepostojeća osoba u univerzumu. Također. Vidi. Također, što sam ti ispo prijatelj, što sam ti došao i rekao ti istinu. Ja zbog toga? Ma ne. A što za tebi nisam prijatelj? A što tebi nisam prijatelj? Sam trebala da ne pričam s tobom. Čaki! Bane, ja sam da se pomirite neke sa srećom. A daj šta stripu, brata o mome, repa šta ako smo se pojavili, vrlo važno. Bo šta misli da je s nekim koga ne voli, bolje ovako s drugom. Pa bar, bar. Da misli s nekim stran... Nadežda! Nadežda! Bidićeva! Nadežda, zamisli da je bio neko koga on ne voli, pa da mu bude tebi ovako drug, šta ima veze? Ti meni prijatelj. Ti meni prijatelj. Pritom on muvo Marijanu, sve to, šta? O čemu pričaš ti? O čemu pričaš ti? Simpatije prema meni su bile pre tebe, čoveče, šta ti je? Samo ti se okrenu, počeš se družiti s njom, ti si prijatelj, jel? Čekaj, ti si prijatelj, jel? Ti bi... Ja jesam. Čovje govorio sve, rekao, pa šta ako žena pojebala sve? Koji treba, bro? Drugovi, šta ima veze? Nadežda! To je ljubav ozbiljna između vas. Viš koliko je njega to dirnulo. A meni je rekao nema veze. Šta ima veze, jeboga? Zamisli da si bila s nekim koga on ne gotivi, pa da mu bude još teže. On je ispo jebač, ti si ispo jebač. Nisi ti si moj drug. Kako sam ja jebač, kako da sama ne znaš da mi nisi. Sve u redu, ja sam uz tebe. Možda lupo glupo. Jer nam bilo lepo. Ti znaš koliko ovdje ima jebačina što ne smije da se priča o njima? Što danas boli kuć? Evo ste na monete. Soldier boy, nije? Nije. Oh, mnogo me boli.